Sto di pomino buono. Samo 40 minuta za one ovrh. Pozdrav ekipa, dobrošću pak od teretane. Ja sam ono što je ostalo od Miloša Stojanovića i brati kao Jim. Dobrošli u novi klip. Ponedeljak. Piše koji je datum. Nekih pola jedan ujutro. Upravo se vraćam s posla, kao što ste vidjeli. I dalje radim. Kafiću, jedva stižem, ali nije važno, radi se, to je bitno i upravo se završio, to je završila se treći dan takozvanog polupaklenog ciklusa. Petak, subot, nedjeljak su dani kada se nekako najjače zaoštrava dijeta, s obzirom da ulazimo u peak week upravo danas. Bilo je baš drastičnih promjena u ishrani i reakcije su dosta brutalne. Naime, za dva dana sam skinuo 2 kg, više, naravno više kalirao nego li što sam zapravo smršao, ali s obzirom da se merim ponedjeljkom, a ne nedjeljom, siguran sam da je kilaža pala još više, to ćemo vidjeti ujutro. A sad, posljednji obrok za danas, vidimo šta je u pitanju. Vlog u liftu, raštovane, zvučna kutija. Eba dobro, vidjeli smo koleginicu mladu kako jede picu, vidjeli smo mene kako preživam onu ribu celih 40 minuta, e sad je vreme za nešto malo jestivije. Egg shroom salad. Klijenti vjerojatno prepoznaju naziv obroka. Mislim da fale neki sastojci, ali suština je tu i oh yeah. Kome ovo izgleda loše, nikad neće biti u brutalnoj formi. Uprkos ogromnom manjku energije, i dalje je pozitiva, i dalje je osmijeh, i dalje je smisao za humor. Nadam se da vam nisam previše strašan i odvratan ovim upalim očima i ovom troll bradom. Ali dobro, to je to. Prep life. Kada prestane da te briga kako izgledaš i kakav utisak odeš, dokle god forma dolazi na svoje, sve ostalo je nebitno. Egg shroom salad. Šta imamo u ovom obroku? Ovdje imamo osnova su naravno proteini i vlakna. I to vrlo malo vlakana jer nema puno vlaknastog povrća, ima samo malo zelene salate, tek koliko da ovaj obrok nije totalno beo. Kuvana bilanca, 5 komada. Suva čureća prsa. Ovo u ovom obroku nisu baš legit čureća prsa, nego nešto u omotu, ali ok, vrši posao, nije totalni promašaj kako mesne prerađevine znaju da budu.
takođe jeli, usitnjeno, nekih 60-70 grama ela sira, malo razvodnjen običnim mlekom. Znači, tipa par kašika običnog mleka da se ovaj, ta gustina, da gustina ela sira popusti, sve se to lepo smeša i ono što fali da bi bila egg shroom salad, su 100 grama proprženih usitnjenih šampinjona i to je to. Ovde može da se doda, da se dodaju razne stvari, sve zavisi ovaj, koji vam makrosi odgovaraju u principu. Ako ste u nekom regularnom delu priprema, ovde bi falile definitivno neke zdrave masti. Ovde bi lagano moglo da prođe neki blanširani kikiriki, kašika ili dve susama, malo avokada bi bilo brutalno. Oh! Oh, Lord have mercy! Tako da, za mene i moje potrebe, samo protein je vrlo, vrlo malo lakana. Totalni zbir, to je zbir proteina, pa ja mislim ne više od 30. Trebalo bi da sam prešao 200 grama za ovaj dan, u svakom slučaju 3 puna ispoštovana dana do maksimuma. Merenje sutra, obavezno merenje ponedeljak i petak. Da je regularni deo pripreme, sutra bi bio high carb day, međutim ne nastavljamo sa nuloma, samo što ću vratiti masti na neki optimalan unos, odnosno optimalne količine. Tako da, kad bih sutra imao ovaj obrok, imao bi avokado u njemu, siguran sam. E pa dobro. Da vidimo koliko će mi vremena trebati za ovaj obrok, pre nego da se ovaj, bacim u krevet na mojih 6 sati spavanja, pošto to je najviše što mogu trenutno da izguram. Čak i spavanje nije. Slažem, s obzirom da mi se želudac skupio od ove konzumiranje jako malo hrane, mislim, ne jako malo, nego na duže staze, bukvalno obrok mi traje preko pola sata kada jedem suvu ribu, bukvalno kao i kad ne jedeš pa se želudac skupio, ova količina mi sad malo ne predstavlja problem, verovatno ću pozvati Snežu da mi se pridruži. Ono što sam htio da vam kažem je, kod ovakvog režima, jedan suplement je malo ne obavezan, a to je omega 3. Kada dođem u poziciju da zaista ne mogu da priuštim ni kaloriju ekstra, pa makar niz proteina, kamoli masti, kamoli hidrata, 1000 ili 1500 mg omega 3 pred spavanje čuva glavu. Jer za normalno funkcionisanje vaših hormona, pre svega, vama trebaju te masne kiseline. Da bi uneli gram i po omega 3, vi morate pojesti dosta više tu neku masniju hranu, koja je naravno i vrlo kvalitetna i vrlo skupa i većina nas ne može da priušti to, dok je suplement, kada se pogleda, daleko jeftiniji. Tako da, trenutno nemam omega 3, prve i jedine koje sam imao dobio sam na poklon od prijatelja Srđana iz Norveške prošle godine, još jednom hvala puno na tome. Tako da ću za ovu pripremu morati da pribavim sebi jedne. Budući da mi je ovo prvi vikend, prvi ovaj, taj trodnevni ciklus kada ovaj, u toj drugoj polovini dana nema masti uopšte, nije tako strašno. Znači, taj kratak vremenski period mene neće mi napraviti problem.
ali ako bi nastavio ovim ritmom, ja sam siguran da bi oboleo. Batali ti tu formu, batali takmičenje, batali sve, džabe ti ako se razboliš. Loša dijeta definitivno može odvesti u bolest. Zbog toga ja finiš pripreme ne odajem tek tako, zbog toga što mnogi su spremni da urade sve, samo da skinu kilo dva i to malo brže. Tako da, ja sam u finišu pripreme i radim ovo samo zato što moram. Opasno je i ako se ne planira i ne izvršava kako treba, planski, može biti opasno po zdravlje, a ako se zdravlje ugrozi, džabe ti sve ostalo. Filozofiranje u kasne sate, evo već 7 minuta jedem ovaj obrok, boga mi, razočarao sam i samog sebe. Inače, šta je po rasporedu ove sezone? Nisam pričao, ja mislim, na YouTube-u još uvek o tome šta me čeka ove sezone. Jesam na Instagram live-u, tako da trenutno sam tamo malo ažurniji i tamo se ne eksponiram previše, jednostavno ne želim da... zaista ne mogu da se fokusiram i na redovno objavljivanje slika, još manje, nažalost, videa na YouTube-u, jer mi je priprema nekako, da kažemo, najbitnija, a za pripremom posao. Online mentorstvo radim, oduzimaju mi puno vremena, puno energije, energije nemam, nemam ni vremena, tako da zaista ne mogu sve da se uklopim, ali čovjek mora da složi prioritete, tako da u ovom momentu je prioritet broj 1, naravno, priprema, a prioritet broj 2, ono što hrani meni i moju porodicu. Da vam nadoknadim to što vas nisam uputio. Prva stanica ove sezone je kao i prošle godine. Dosta zapravo posebno prošle sezone. Je memorialni kup Miki Martinović u Vrničkoj banji. Idem tamo da proverim formu, vidim kako mi leži boja, da polako krećem da hvatam zalet za ono što sledi. A vikend posle Banje su dva takmičenja back to back, subota, nedelja, kao i prošle godine, isti raspored, Jagodina Open u subotu, memorialni kup Novica Puljetić u Boru je u nedelju. Tako da, bit će gusto prve dve nedelje, ali ću imati tri probne takmičenja gde bi morao i da uvežbam i posing, sve cake koje sam naučio ove van sezone vezane za posing, da uvežbam slobodnu rutinu, kondiciju za posing pre svega. Tako da, imat ću tri test takmičenja pre nego da nastupi ono glavno, a ono glavno, pardon, je Diamond Cup Skoplje, 13. 14. 15. oktobar, ja bih rekao, tako nešto. 13. 14. se sve odvija, 15. se valjda rastavimo, kako već ide po planu, nije bitno, znači drugi vikend oktobra, Skoplje, i to će biti definitivno najjače, najprestižnije, najtakmičenije na kome ću nastupiti, to jest na kome sam nastupao ili ću trenirati. Nebitno. Nije važno kako treba da ga kažem. Biće konkurencije, to je definitivno. Ono što se juri na Diamond Cupu u Skoplju je pro card. Pro card ili status profesionalca. Profesionalni bodybuilder. Evo, posle dve godine uzastopne dominacije na
takmičenjima unutar Srbije. Vreme je da se proba nešto ovako, kao što je bilo u planu. Tako da, evo, napokon vodim vas na neku jaku bilu. Uslov da osvojim pro card je da pobedim svoju kategoriju. Ne overall, klasik bodybuildinga, samo moju kategoriju. Kriterijumi za uzimanje pro karte u tom evropskom AFBB, to jest AFBB Elite Pro Ligi je nikad niži, što mi se i dopada i ne dopada mi se, ono, svako hoće da zasluži pro kart, kao što je, na primjer, Petar Klančer. Osvojiš Arnold Classic Europe overall, dobiješ pravi pravcati IFBB i imaš pravo da se takmičiš na svim profesionalnim takmičenjima širom sveta. A ovo je malo drugačiji sistem. Svakako je, ono, dosta prestižno i veliki uspeh ući u IFBB Elite Pro ligu, jer nagrade na tim takmičenjima su veoma ozbiljne. Znači, i takmičari su naravno odlični, jer ne možeš biti profesionalac ako nisi odličan. Nema, to je pravilo bilo od uvek. Šta očekujem, ne znam, svake godine nekako gledam da prinesem nešto novo, da budem bolji 5%, ali dokle god sam bolji nego prethodne sezone, to je uspeh. Naravno, konkurencija kakva će biti, na to niko ne može da utiče. Znači, ko je, kako građen, ko kakve mišićne insercije ima, ko kakvu formu ima, to apsolutno ne treba da zanima ni jednog takmičara. Sve što treba da vas zanima je kakvi ste vi i kako možete unaprediti sebe do te mere da izgledate najbolje moguće tog dana. Ništa više. Ko dolazi, ko se sprema za ovo, koga ko sprema i to ne treba da vas brine. Nebitno, posle Diamonda šta ide dalje ne znam, ali bit će narednih još možda dva vikenda takmičenja. Ja mislim da se završava sve sa državnim prvenstvom koje je ove godine u Aranđelovcu. Tako da, eto, za prva tri vikenda bih vas pozvao, ko je u blizini, ko bi volao da podrži, da dođe, pa i da se upoznamo, da se družimo posle takmičenja. 29. septembar 2018. Vrnjačka Banja. 6. oktobar, Jagodina Open. 7. oktobar, Bor. Bilderima je najviše hladno septembra meseca. Dobro, ekipo, mislim da ću definitivno ovdje da prekinem video. Bili smo malo u mojoj DJ kabini, gde sam ja preživao ribu nekih 40 minuta. Pa smo posle na putu do kuće prošli pored pekare, gde su se upravo ispekle sveže kiflice koje će se sutra prodavati i koje će opštinari slatko jesti. A ja ću sutra da ustanem i da stanem na vagu, verovatno lakši nego ikad, a nikad veći. A posle toga radim noge. Snimat ćemo. Nemam snage za odjevu. Laku noć, vidimo se.